Učenici treće, četiri odeljenja osnovne škole Milan Ilić Čiča sa svojom učiteljicom došli su danas da pogledaju radove svog školskog druga. Pa evo, pitamo ih sve skupa kao celo odeljenje, kako vam se dopada ono što vaš drug radi? Jel ste svi zadovoljni, jel vam se dopada? Da! I šta najviše, on radi figurice od plastelina, da li ste, evo družite se već treću godinu, da li ste videli do sad i prepoznali taj njegov talent? Da! Nika, šta ti kažeš, šta ti se najviše dopada? Pa neki zeka kao mali. Mali zeka, a šta misliš, da li je teško napraviti figuricu od plastelina, onako da bude baš kao pravo umetničko delo? Mnogo. Mnogo, jesi ti pravila figurice? Ne. Veljko Vranović. Veljko, šta se tebi najviše dopalo? Što pa, veliki krokodil. Aha, jel bi umeo i ti da ga napraviš? Ne. A recimo onaj šumadinac, jeste vidjeli šumadinca, kako vam on izgleda? Aha, dobro, jel da? I da li ste do sad videli koliko je vaš drug možda talentovan? Da! Da, svi ste videli. Da. A jel osim što pravi figurice od plastelina i lepo crta? Da, mnogo. Aha. Pa da, meni se baš sviđa. Ja prepoznajem njegov talent i mislim da će uspeti u ovom malom gradu, će progurati u veće gradove, će uspeti. Stvarno, ovo je tek početak, jel da? Ovo su njegovi prvi koraci. Da, ovo su, i mislim da će uspeti mnogo više, bit će bolji sigurno. Ja mislim da će on mnogo više napredovati, da će ići svuda i praviti mnogo bolje, da će napraviti još kao pravi čovjek. Moći će veće figure da pravi, pa... Aha, a inače kao drug, kakav je? Super! Super, mnogo! Snalažljiv! Snalažljiv, jel da? Da, snalaži se iz matematike i srpskog. Svemu ide dobro, jel da? Da, sve je super. Ali dobro, ta umetnička crta posebno. Da. Dušan Cvetić, učenik je trećeg razreda osnovne škole Milan Ilić Čiča i u svom okruženju među svojim drugarima prepoznat je po jednom talentu, to je pravljenje figurica od plastelina. Dule, reci mi, evo ovde vidimo jedan mali deo svega onoga što si ti do sada napravio. Koliko, da li si izbrojao, koliko broji tvoja kolekcija figurica? Ne. Ne znaš, a otprilike? Možda 30. A kaži mi, kad si se zainteresovao? Obično deca negde od treće godine krenu da se bave plastelinom, da mese, da prave nešto. Kada si ti počeo da praviš ozbiljne figurice? Ja, od treće godine. Od treće godine i ti. I da li, koja ti je možda bila najzanimljivija, šta si to napravio, a da ti onako posebno, da posebno izvajaš i da čuvaš? Pa u trećoj godini mi je bilo najzanimljivije ninja kornjače da valjam. Već si u trećoj godini ninja pravi. Obično deca naprave spoje, one dva dela plastelina, ali ti si već napravio i prave figurice. Da. I kako si ih pravio? Da li možda po uzoru na nešto, neke crtane filmove ili na neke slike i slikovnica? Nisam na slike i slikovnica, ali ja sam iz crtanog filma. Koliko ti treba vremena da napraviš jednu manju figuricu, recimo? 5 minuta ili 10. Aha, a reci mi, je li izlepljena kuća plastelinom, jer ga ima na sve strane? U moje sobu je. I šta kaže baba, je li nekad grdi? Ponekad. A da li uvek moraju da postoje rezerve plastelina u kući? Da. Da. I koje boje najčešće koristiš? Zelenu, plavu, belu i crnu. Aha, a da li recimo kad nema dovoljno plastelina, pa možda neku figuricu, kažeš ova mi se više ne dopada, pa ću nju da preoblikujem. Ili ih čuvaš? Ponekad. Ko je najviše, recimo, rekao si, ninja kornjače su ti bile zanimljive kad si bio mali i kako si odrastao, kako si postao ozbiljniji, kojim figuricama si se okretao? Iz igrice. Bravo Stars. E sad vidim ovde da si imao i jedan zadatak, to je šumadinac koji peče rakiju. Ko ti je zadao taj zadatak? Lola Adić. Ona je slikarka, vidim ovde njenu izložbu. Kako si stupio u kontakt s njom, kako ste se upoznali? Video sam neku sliku. Video sam neku sliku da slika. Mama mi je bila zvala da vidim neko kuće koje sam ja hteo da kupim. I onda je ona došla kod mene i tako smo se upoznali. Aha. I ona je videla da si ti talentovan i predložila ti je šta? Da napravim šumadinca.
Aha, i kako ti je to išlo od ruke? Da li si gledao neku fotografiju ili... Da, gledao sam fotografiju. Vidimo da Šumadinac ima na sebi puno detalja i šajkača, šta još? Da. Opanke. Da, opanke i... Jesi se tako možda i upoznao sa time kako su se Šumadinci ranije oblačili? Da. A kaži mi ovde šta sve vidimo na ovoj maketici? Vidimo žabicu malu, kako oni peču rakiju. Dobro. I dva Šumadinca. I šta rade Šumadinci? Jedan drži krčak? A drugi šešće za sto. I očekuje da ispečena rakija stigne u čašu, jel da? Uh-huh. A da li si ti nekad prisustvovao pečenju rakije? Može 2-3 puta. I koliko je to tebi to zanimljivo bilo? 0%. Stvarno, ali zato je zanimljivo da se napravi paketa od plastelina, jel da? Da. Dobro, kaži mi, društvo je bilo ovde, pogledalo tvoju izložbu, šta oni kažu? Da su sve figurice ekstra. Aha, a kaži mi još, osim ovog talenta ti pohađaš i brojne sportove, šta te još zanima? Zanima me muzička škola, sad ću da se upišem za gitaru. Mm-hmm. I šta još baš? Koji sport treniraš? Karate. Dobro, a reci mi što se umetnosti tiče, da li voliš i da crtaš, slikaš? Ne toliko puno, više volim vajarski. Više ti leži taj rad rukama i... Da. Dobro, da li postoji neki plan sada, neki novi junaci iz video igrice, crtanih filmova, da li će biti pretočeni i umešeni plastelinom? Ne znam. Ali Šumadinac ti očigledno legao, jel da? Da. Da li planiraš možda još nešto ovako iz naše narodne tradicije da napraviš i koliko je ovo tebi bilo zanimljivo izazov praviti Šumadince? Nije mi toliko bilo teško, a bilo mi je zanimljivo.